Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dobar dan. Mi ćemo danas pričati o aktivnostima javno-komunalnog preduzeća Medijana. Danas krenulo, krenulo uklanjanje divljih deponija. Ukupno ih ima 50 i ove godine grad za te namene odvaja 5 miliona dinara. Ono što je takođe u toku jeste akcija odvoženja kabastog otpada i o tome ćemo pričati. Pričat ćemo o starom parku koji se sređuje u okviru rekonstrukcije glavnog gradskog trga. Pričat ćemo o ekolovcu i pričat ćemo o sadnji i svim drugim temama koje se tiču javno-komunalnog preduzeća Medijana. Naši vaš gost će biti direktor ovog preduzeća, Dragoslav Pavlović. Ja vas pozivam da ostanete sa nama. Dobar dan i dobro nam došli. Muzika Kažu, kakav ti je Exenet, takav ti je i internet. Znači, ultra brz, super povoljan, ekstremno Интернет. optički internet. <fix> internet. Exenet, IPTV i optička kabovska televizija sa preko 290 digitalnih i preko 70 HD kanala. Premotavanje i do 7 dana unazad. Gledajte i na telefonu i na TV-u preko aplikacije. Ustoji fiksna telefonija sa besplatnim minutima. Sve to u specijalnim smart paketima za korisnike. Pozovite 018 323 40. Brz Exenet. Prevencija, lečenje, rehabilitacija kardiovaskularnih i reumatskih bolesti. Spoj lepote uživanja zdravlja. Dobrodošli u institut Niška banja. Na tri kilometra od centra Niša, na Viniku, nalazi se prvo niško etno selo, Konstantinov Konak. U glavnom objektu su tri restorana, pogodna za porodična i poslovna okupljanja, manja ili veća veselja, do 500 gostiju. Telefon 018 42 11 999. Ja sam ispunio svoju zakonsku obavezu. Upisao sam se u registar vojnih obveznika. To ne znači da ima osuženje vojnog roka. Samo lična karta i malo slobodnog vremena. Prijavi se i ti. Naš je vaš gost, kao što smo i najavili, direktor javno-komunalnog preduzeća Medijana, Dragoslav Pavlović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas naša. Da. E sad, uvek negde na početku emisije, posle korone, pitam svoje goste, jeste se umorili li, ili odmorili za vreme korone? To za vas ne može baš da se kaže da ste odmarali, jel? Boga je mi, radnici javno-komunalnog preduzeća Medijana su bili veoma prisutni. Siguran sam da je ovo prvo što kažete da smo se umorili. Da. E, mi... U svakom slučaju, pri izlasku iz, evo ove faze sada, mada kažu da se ponovo, pomalo, ovo može desiti da se pogorša stanje. Pri izlasku iz ove prve faze Covid-a i pri izlasku iz vanrednog stanja, mi smo se potrudili da se vratimo u neke regularne tokove i regularni rad. Naravno, ponovo smo započeli neke akcije lepe koje smo i pre toga planirali ali nekako mi se čini kao što sam komentarisao ranije da su se sada svi probudili ne samo mi mnogo je poziva mnogo je lokacija gde bi građani želeli da nas vide da počistimo ovo da sklonimo ovo da pokosimo ono i e, eto radimo trudimo se da uradimo što više naravno nećemo moći sve odmah i za sada ali ono što dobijemo kao signal od građana to radimo brzo Pričat ćemo nešto kasnije o tome s obzirom na to da vi zaista dobijate na dnevnom nivou dosta mailova uh, upravo uh, na, na tu temu šta bi trebalo uh, uraditi u kom delu grada, ali ajmo da krenemo od onoga što uh, ste danas započeli, a to je uh, uklanjanje divljih deponija. Svake godine imamo ovu akciju, ali ove godine uh, više para, dakle 5 miliona i više, malo više deponija, 50-ak divljih deponija i malo više kubika. Jel? To je otprilike ta analiza koju grad redovno radi, pa vam onda to prosleđuje i, i ovaj, vi to radite. Ja? Da, to možda ne znači da su meštani nekih naselja pravili više otpada, ali m, definitivno je grad odlučio da više sredstava odvoji za uh, uklanjanje tih divljih deponija i drago mi je da ćemo moći još neke divlje deponije koje nismo uspeli prošle godine da ime rešimo mi smo krenuli od one divlje deponije koja je možda najveća uh -huh. u gradu, a to je divlja deponija koja se nalazi relativno blizu centra grada. Uh -huh. Ona je iza naselja Stočni trg i Mramorska 11, duž ulice Ivana Milutinovića prema Nišavi. I to su ogromne količine otpada. Uh -huh. koje... To je ovo što sada vidimo, jel? To je upravo to. Uh -huh. Ogromne količine otpada. Radi se o javnom zemljištu, koje... to je 15 hektara gradskog zemljišta, koje se nudi potencijalnim investitorima kada dolaze, ali eto dok se ne pojavi investitor koji će tu da gradi nešto kapitalno, um, to je nažalost jedna velika divlja deponija uh -huh. u gradu. Još ja, ona je za da kažem standardna, svake godine se ta lokacija čisti, al? Ja? Svake godine uh -huh. čini mi se da tu ima ukupno preko 3000 kubika uh -huh. otpada, dosta toga je zatroveno, jer tu ima i starog otpada. Ali ono što mi čistimo po ovom programu jeste uglavnom novi otpad koji je eto, vidljiv, kao što se vidi sada u ovim kadrovima i e, mi ćemo uraditi prvo tu deponiju, zato što je to najbliža centru grada. Čini mi se da je to možda dva kilometra od centra grada ja. ili tako nešto. Nakon toga idemo na dve veoma poznate divlje deponije jer se one svakog, svake godine čiste to su deponije na kraju ulica Ovče poljska i um, ova, zaboravio sam sad u trenutku, znači uopće Poljska ulica, to su dve paralelne ulice koje se nalaze na kraju romskog naselja mm -hmm. i tu svake godine uradimo po par stotina kubika, uklonimo tih divljih deponija. Mm -hmm. Nakon toga ćemo se kretati prema opštini Crveni krst, ka selima koje se nalaze severno od Niša, nakon toga na teritoriji opštine Pantele i Palilula. Najmanje je naravno toga na teritoriji opštine Medijana. Možda samo jedna ili dve i to u reonu Brzog broda, tamo gde je malo izdvojeno iz grada i iz samog naselja Brzi brod prema Nišavi, tamo imaju neke deponije. Tako da To je uglavnom plan koji se radi, uh -huh. ali lepo je što je malo više para i što ćemo sada okay. da uradimo 50 u odnosu na 44 uh -huh. koje su urađene prošle godine. Dobro, a ja pretpostavljam, pošto iz godine u godinu ponavljam ovu akciju, da mi imamo nekakve analize zašto se ovaj upravo otpad baca na ta mesta na koja se baca. Je li to zbog toga što su ljudi nekako naviknuti I, i da kažem dovoljno su bezobrazni, kad tako moramo da kažemo da upravo svoj otpad bacaju tu, a ne na neka određena mesta, a pretpostavljam da je još jedna stvar i vi upravo u cilju sprečavanja divljih deponija na selskom području uvodite odvoz, organizovani odvoz smeća u, u, u selima, jel? To je negde suština. Kako je suština je organizovati odvoz otpada u svakoj ulici u gradu i u svakom naseljenom mestu Aha. u selima u okolini Niša. Svi ti ljudi koji bacaju otpad na kraju kraj Ovčepoljske ulice imaju, vjerovatno u svom domaćinstvu u uh, Nišu, svoju posudu za odlaganje Aha. otpada, ono plavu kantu ili zelenu kantu, imaju neki kontejnera ko žive u zgradi Aha. Aha. i otpad komunalnog tipa se baca u kontejnere i u kante ko imate nešto veće, kao što imate kabasti otpad. Imamo akciju besplatno odvoz za kabasti otpad. Da, dođimo kasnije pričate. Koliko imate neki šut ili uh, imate nešto što nije kabasti otpad, a isto je tako većeg gabarita. Potpuno besplatno, kao fizičko lice možete da ga odložite na divl deponi. Ne, ja. na gradsko deponiju. I uh -huh, na na, gradsku. to sam bila da kažem divlju, I nema nikakvih problema da svojim autom, prikolicom uđete mm -hmm. na našu deponiju i da to besplatno mm -hmm. odložite. Niko vam to neće naplatiti. Ako ste firma, onda se naplaćuje mm -hmm. uklanjanje otpada i to je po nekoj odluci Grad, gradskoj jasno. koja je ranije mm -hmm. još napravljena i to je popuno fair. Jer ako je neka firma od nekog preuzela otpad iz domaćinstva, ona je to naplatila, verovatno, mm -hmm. i onda je red da se plati i odlaganje mm -hmm. tog otpada. Ali za naše građane koji sami dovezu, radi se o besplatnom ovo uklanjanju otpada, tako da zaista da nema razloga da se u gradu na Ivana Milutinovića, na Ovče Poljskoj ulici ovo prave divlje deponije. E sada ovo drugo što ste pitali, a to su sela, sela koja nisu uvedena u sistem odvoza otpada, na neki način da kažemo, eto, nemaju gde da odlože svoj otpad i ta sela želimo da ubrzano uvedemo u sistem odvoza i to smo radili i prošle nedelje, evo, radimo i ove nedelje upravo kadrove koje sada vidimo, to je postavljanje kontejnera u četiri sela koje su tokom prošle nedelje obiđena, pretprošle nedelje, čini mi se tačnije. To su sela u rejonu Crvenog krsta, opština Crveni krst. I to su Berčinac, Miljkovac, selo Rujnik i selo Paljina. Međutim, nećemo mi tu stati evo da najavimo i za sutra jednu lepu akciju sela u opštini Palilula, to su Berbatovo i Vukmanovo, ta dva sela iznad Gabrovca su jedina sela koja u tom reonu nemaju odvoza otpada. Naravno, ljudi nisu zadovoljni zbog toga. Ima dosta divljih deponija. Deponije se u Berbatovi i Vukmanovo prave i pored groblja, i pored puta, i u reci, Zaista je loša slika. Da. I naravno da ljudi traže i drago mi je da hoće da se uključu u sistem odvoza otpada. Po zakonu oni moraju Aha. da se uključu u sistem odvoza otpada. Opštine upute nama zahtev. Saveti građana upute kao opštinama zahtev. Mi postavimo kontejnere, ali dok ljudi malo uđu u čitav proces i dok mi postavimo te kontejneri, dok se zaista jednostavno odluči gde će oni finalno Aha. da budu, Dobro pa ćemo onda da ih uvedemo u sistem potpisivanjem ugovora i kao i svi ostali građani Niša, naravno, organizovano ćemo da im odvozimo otpad u narednim godinama, onako kako je normalno i neće više imati potrebe da prave bilo kakve dividende. Dobro, a e sad imali tu otpora, nešto što se govorilo nekih ranijih godina jeste da meštani nisu baš dobro prihvatali to, pa se onda negde da kažemo, ajde usmeno i odustajalo često od toga vi ste rekli to je po zakonu obaveza. S druge strane valjda nikom ne odgovara da ovaj blizu svoje kuće mora da baca taj otpad ako za prosto nekoliko stotina dinara mesečno može da ima zaista kontejner i da im prosto okolina bude i lepše i čistije, al? Potpuno ste u pravu. Za nešto što košta na mesečnom nivou manje od jedne pakle cigareta ili otprilike kao pakla cigareta, ja mislim da je bespredmetno pričati da se to ne organizuje, nego da ovo ostane i bude bačeno negde u reku i da zagađuje reku sutra i da ne štitimo životnu sredinu na adekvatan način. Kada budemo uveli sistem odvoza otpada, što kažete ima i nekih koji su oportunisti u tom smislu da jednostavno ne žele, uh -huh. ima svako svoje razloge, ali zakon je tu jasno. Svako selo i svako mesto mora da bude uvedeno u sistem i tu moramo da napravimo jasne pomake i u narednom periodu kada budemo uveli ovih, ovo, ova dva sela sutra uh -huh. u sistem odvoza otpada, ostaće negde dvadesetak sela. Uh -huh. to su manja sela koja su i udaljenija od grada. Pitanje je koliko ljudi živi tamo. A ono što je važno je da u selima, pošto su to velike domaćinstva, a pošto se naplaćuje po kvadraturi, Mi usklađujemo broj ljudi koji žive u tim domaćinstvima, to znači neće se dogoditi, jer u selu imate i kuću, možda i staru kuću Jasne, u dvorištu, da. možda i štalu u dvorištu. Ne sabiraju se naravno sve ti kvadrati, kao što se to radi u gradu, nego se gleda da se uskladi sa brojem članova domaćinstva. Jer može da se desi da u tako velikom domaćinstvu sa puno kvadrata živi jedna baka Aha. i to ne bi bilo fair da idemo po kvadratu, nego se za selo uzima drugi model, za grad je drugi model, tako da se usklađuje i da, da to bude i socijalno pravilno. Uh -huh. Ajmo sada oko ovog kabastog otpada. Ja stalno govorim da smo mi stalno imali ranije, pred desetak i više godina, te akcije, a one su sada vraćene. I to jeste nešto što je dobro, s obzirom na to da mnogo ljudi, ne znam, koristi proleće, leto i naročito neko je to lepše vreme zimi, ne verujem da neko baš izbacuje neke velike stvari i neke radi neke ovaj, stvari po kući, ali prosto ovako kad dođe lepo vreme svako od nas poželi da možda nešto uradi, okreći, zanovi neki nameštaj i tako dalje. I to je takođe sada potpuno besplatno i vi ste negde čini mi se rekli da će ova akcija trajati sve dok kamioni ne, ne budu angažovani za čišćenje snega, jel? Tako je. Daćemo sve od sebe da to tako bude. To fantastično funkcioniše. Mi smo tokom prethodne godine sa dva meseca u prolećnom i u jesenjem periodu imali preko 700 intervencija za kabasti otpad. Uh -huh. Znači, zadovoljno je bilo preko 700 domaćinstava i građana time što smo im došli na kućnu adresu. Da, i nisu to izbacili negde blizu nekog kontejnera, ostavili na nekom travnjaku, posebno, nego prosto da. Posebno dobra stvar. Mada i dalje ima poziva, evo u vašoj televiziji, ne znam pre nekoliko dana, prošle ili prošle nedelje kad sam Gostovao, javlja se gospodin i kaže krevet se nalazi pored kontejnera iza naše zgrade. Čini mi uh -huh. se da je bila bu bulevar uh, Svetog Pantelimona i stvarno se krevet nalazi. Nije mi jasno zašto taj neko ostavi krevet pored kontejnera kada postoji jednostavno poziv ka IKP Medijani, dolazimo i besplatno odvozimo uh -huh. krevete, stari nameštaj, prozore, sve uh -huh. ono što je kabasto i što vam ne treba. Na neki način kao što sam i počeo ovu ovaj emisiju svi su se svi su, izašli smo iz da, tog perioda izolacije se, mnogi ljudi su za to vreme očistili svoje kuće detaljno sada imaju viška otpada i zaista je posao što se kabastog otpada tiče uvećan i imamo dosta dosta poziva uh -huh. imamo svake nedelje raspored kako radimo uh -huh. po opštinama je opštinama uh -huh. svakog dana ide je da je jedna opština građani se mogu sa tim upoznati na našem sajtu i možete jednostavno pozvati potpuno besplatne naše telefone. Mi ćemo doći ispred vašeg domaćinstva. Ukoliko je kuće u pitanju, na vama je da iznesete ispred dvorišta. Uh -huh. Ukoliko je zgrada u pitanju, na vama je da spustite da, taj otpad ispred, ispred grade, ulaza. Uh -huh. A naši ljudi će to utovariti u naše kamione i uh, odneti na gradsku deponiju i pomoći vam u svakom smislu da se toga jednostavno otrasi. otarasite. Da mislim da nema razloga da više viđemo dušeke pored uh -huh. kontejnera, krevete, stari nameštaj, iako ih i dan danas viđem. Ja sam stalno u pokretu i stalno sam po gradu obilazim svakog dana većinu ekipa, gledam šta rade ljudi, kako se ponašaju, da li su aktivni, pričamo o zaposlenima. I ja sam neko ko dosta toga vidi i lično tokom dana vezano je za upravo kontejnerska ostrva. Uh -huh i sve je ponekad razočaravajuće uh -huh. nažalost. Jel? Ima i još uvek takvih slika. Ili ništa slamani. Ima još i pored kažem kabastog uh -huh. otpada, bespodno bespodnog otpada za kabastog otpada, dušice i krave te i dalje pored kontejnera, Svoje, pored kontejnera. Moramo to da uh -huh. nekako iskorenimo iz svojih navika. Moramo da se menjamo, moramo da se menjamo na bolje zbog zbog naše dece. Zbog nas samih naravno. Zbog nas samih, zbog naše dece, zbog budućnosti, zbog onoga što Moramo da budemo svesni kako će ta životna sredina, ukoliko je ugražena, da utiče na život naših pokolenja. I jednostavno moramo da se ne usklađujemo mi tu sad sa evropskim normama, pa pričamo da li je Evropa dobra ili nije dobra ili svako ima neko svoje mišljenje, mm -hmm. nego tu pričamo o esencijalnoj stvari. Da li će moje dete sutra živeti u zdravom i čistom gradu ili neće živeti u zdravom ja. i čistom gradu. Ja bih volao da moji da, moj sinovi žive u zdravom i čistom gradu i zato ću se uvek boriti za to da ovakve akcije poput kabarskog otpada budu sve prisutne i da ulepšamo jednostavno grad. Dobro. Imamo još jednu stvar koja je završena ili je privedena kraju, a to je stari park kod gradske kuće, tako ga zovu. To je tamo praktično sređeno i ono što se stalno naglašava je da je tamo uvedeno i navodnjavanje, odnosno imamo i prskalice, imamo i kap po kap navodnjavanje. Na to ste nekako, rekla bih, vrlo ponosni, jel? Kako da ne? Pogledajte samo travu uh -huh. na ovim snimcima. To će biti najlepši trg u centru grada kad se bude završio. I to nisu samo reči tek tako rečene od strane gradonačelnika. Ne pričam sad samo o parku, nego i o trgu. To će zaista biti najlepši trg u Srbiji. Kada budemo naravno završili kompletno opremanje ovog parka, kao i opremanje trga, sad pričamo u smislu IKP mm -hmm. medijane, on će biti, siguran sam, svetski. Mi smo uveli sistem navodnjavanja sa prskalicama, usmeravali smo prskalice prethodnih dana i ima tu tri sistema. Jedan je sa ovim prskalicama koje vidite u kadrovima, koje naravno pokrivaju površine zelene, koje će da pokrivaju travu, travnjaka. Ima sistema koji se nalazi, to je onaj centralni sistem uh, oko uh, mesta gde se nalazi spomenik u samom centralnom delu i tamo gde su biste. Uh -huh. uh, taj sistem će biti sistem kap po kap i taj sistem će naravno dozvoljavati da tu uvek bude lepo sveže uh -huh. cveće. Postoji i treći sistem gde je to navodnjavanje mladica gde smo provukli crevo od korenovog do korenovog sistema, od mladice do mladice i gde će navodnjavanje mladica biti, a posađeno je oko 75 tabala, ili će biti posađeno, još nismo završili sve, jer ima i onog centralnog dela koji treba da se uredi. Tako da će to sve u svemu biti jedan novo lep park, siguran sam u budućnosti. Aha. Sad mora da se uradi sistem navodnjavanja, to je u drugoj fazi, u onom centralnom delu uh -huh. koji se nalazi Spominika. kod, tako je, kod uh -huh. tri smrče. E, I mora da se uradi, da se sprovede crevo. Crevo je sprovedeno oko kabineta gradonačelnika. Uh -huh. Tamo ima nekoliko zelenih površina, ukoliko se sećate, sa leve i desne strane i iza. I tu je već uveden sistem. Odnosno, crevo je sprovedeno, uh -huh. treba prskalice da se postave. To je druga faza. A bit će i tamo gde se sada nalaze trafike, iza mosta, odnosno levo od mosta, uh -huh. kad gledamo prema tvrđavi, jer tu imamo neke žardinjere, ukoliko uh -huh. se sećate. Čini mi se da će to biti renovirano sve i tu ćemo zasaditi neko lepo cveće, tako da ćemo imati kompletan ta, taj pojas uh -huh. ozelenjen sa ovako lepom travom, sa ovako lepim cvećem, jer zaista moja želja je, kao i želja gradonačelnika, da to bude najlepši trg uh -huh. u Srbiji, siguran sam da ćemo uspeti u tom. Da. Uskoro će biti završeno to. Da, kad nam je bio gospodin Milošević, Miloš Milošević u gostima pomoćenih gradonačelnika, onda smo pričali o e, rekonstrukciji trga i onda smo pomenuli da je onaj travnjak malo skraćen, i za praktično spomenika baš na samom trgu. Ja sam onda rekla nišlije su zaista bile ponosne na, na ta, taj deo tu oko Česme, zato što je tu svake godine nas je medijana, ja moram da priznam, iznenađivala iznova i iznova znači... ovaj, nekim aranžmanima. To zaista jeste onako mm, povremeno delovalo i nestvarno. Mislim, deca kad prođu tamo mm, ovaj, bilo koja, oni pitaju pitali ovo pravo cveće ili, ili ovo nešto veštačko ili neko crtao jeste to zaista prelepo izgledalo. Jeste prelepo. Biće cveća u posebnim aranžmanima na onoj površini koja se mm. nalazi sada tamo. Naravno, radit ćemo to na osnovu mišljenja ljudi koji su zapošljeni u JKP Medijani, na osnovu di dizajnera, ljudi koji rade dizajn cveća i mi ćemo sasvim sam siguran, izabrati najlepše cveće, zato što se radi o najlepšem mestu u gradu i mesto koje treba da bude istaknuto uh -huh. i značajno, samo još da uvedemo taj sistem, da se završi druga faza u uvođenja sistema. Druga faza ne može da bude uvedena sada i završena, zato što još uvek nisu radovi završeni, uh -huh. a treba da se sprovede crevo kažem, i do tih žardinjera. Tako da, bit će to u narednim mesecima, siguran sam lepo. Ono što još moram da priznam, moramo da završimo u parku a to su postavljanje klupa dodatno Aha. i postavljanje korpi za otpadke, koje će biti i u Starom parku i na centralnom gradskom trgu i duže ulice. To je sve pristiglo. Mi očekujemo da sad narednih dana to bude postavljeno i znam da će to da budu... To su rešenja koja su prelepa, koja su urađena... Uh, onako svetski, rešenja uh -huh. koja su preuzimena iz velikih uh, gradova, neka rešenja koja su i dizajnirana. Uh -huh. Tako da siguran sam da će naše niške da budu ponosti. Evo ovo je pepeljara, ovo uh -huh. što vidimo sada. Dobro. Klupice, klupice, dobro. Ali pepeljare ćemo recimo imati po prvi put u gradu i stavit ćemo uh -huh. da one visoke pepeljare dobro. Uh, pored autobuskih stajališta. Uh -huh. Njih ćemo baš tu da ovo izolujemo zato što je važno da budu Naravno, da nemamo pikavce svuda po tu autobuskim puši. stanicama. Tu se najviše puši. ljudi čekaju autobuski, na, na autobuskim stanicama, tu se najviše puši i zato je dobro da tu budu. postavićemo ćemo velike žardinjere koje su stigle u, ali ako još nismo postavili, to ćemo da radimo verovatno naredne ili one tamo nedelje, u Obrenovićevoj ulici. To su žardinjere koje niste još videli u Nišu, mm. niste one male betonske žardinjerice, nego su velike masivne žardinjere u koje će doći veliko drvo Aha. i koje će ukrasiti, sasvim sam siguran, Obrenovićevu ulicu. A vidjet ćemo sve one neke stare betonske elemente koji tu postoje ćemo ukloniti jer kako je ko bio vlast u gradu tako je nabavljao različite da, mobilijare. To bi se trebalo da bude ono po, po nekoj da. odluci čini mi se gradskoj da. novoj i da da to bude jedinstveno uniformno. je l' tako je. Uh -huh. Trebalo bi da bude po tom katalogu urbane uh -huh. opreme koji smo uh -huh. malo pre prikazivali da bude uniformno, da bude jedinstveno, da tačno postoji raspored i korpi i žardinjera u gradu uh -huh. i da se vodimo najzad pravilima, a ne da radimo stihiski. Jer u ovom gradu je mnogo toga bilo ja pozovem nekog pa taj neko kaže može za tebe, uradit ćemo. Uh -huh. A vreme je da se uvodimo u pravilo. I sam, samo to izvođenje kataloga od strane gradske radne grupe, ja sam vrlo zadovoljan zbog toga. Zato što po katalogu sada nabavljamo tačno ono što treba. Uh -huh. Koliko građani imaju neku želju da uvedu nešto novo, lepo u katalog. Slobodno mogu da pišu gradu. Uh -huh. I radna grupa će se sastati. Ona je u stalnom sastavu, u stalnom zasedanju i ukoliko je to nešto lepo i pri, uh, ovo, jednostavno prilagođeno uslovima gde bi trebalo Aha. da se postavi, gde neko želi da se postavi, to će biti unota u katalog. Katalog može da se menja, kogod podnese inicijativu može da ga menja, donosi ga gradsko veće, unapređuje ga i menja ga gradsko veće i volao bi samo da uvedemo pravila, Aha. da se zna šta se gde radi, a ne da nam sve bude različito po gradu. I Da, to bude naravno što lepše. Da. Hajdemo samo da otvorimo telefon 533-255. I e, nekako smo došli sad, mada to ima još mnogo tema, e, imali smo ovih dana e, intenzivno čišćenje, e, čini mi se tvrđave. E, u subotu nam predstoji e, prvi fitness festival na, na tri, e, 13. junje, svetski dan. E, ovaj, e, upravo fitnesa i tu ćemo imati onako celodnevni program e, na trgu oslobođenja, o tome ćemo sutra pričati sa Danko Milojković, je direktor Komtona, e, ali vi ste tu očistili i tvrđavu jer će nam tamo ovaj, voziti fijaker e, i, i prosto ovaj, i to se e, negde moglo videti, e, takođe košenje, čisti se, bulevar se čistio, čini mi se ovih dana i kosio se, sada se radi u duvaništu. Jeste, tako Mi se trudimo da budemo sve prisutni i da svuda gde nam neko sugeriše da, da može da se nešto popravi, da mi popravljamo. Naravno da radimo po redovnom programu i to na bulevaru i to na duvaništu radimo po redovnom programu košenja jer mora da se pokosi ali s vremena na vreme prođe grupa ljudi pa skupi papirići. Uh -huh. Jer mnogo toga ima zaista posebno među blokovskim prostorima. Uh -huh. Radili smo ove nedelje Mokranjčar ulicu, Petra Ranđelovića, Ledenu stenu, Bulevar, Duvanište. Bili smo prisutni u centru grada. Radit ćemo naredne nedelje idealijski vis. Nastavit ćemo da radimo na teritoriji samog grada u centralnim gradskim zonama, ali nećemo zapustiti i parkove. Tvrđava je svake godine tema, svake godine izraste ovako, evo, biljke izrastu između kamenja i mi se potrudimo da ih očistimo. To nije veliki posao, znači može da se prođe zid tvrđave za jedan dan i da se to sve skloni. Ako bi išli malo još šire, pričamo o Stamboli kapi i levo i desno i da to izgleda lepo, Ako bi išli malo šire, malo više vreme da bi potrajalo to, ali da mi ovaj centralni deo uklonimo i da nam tvrđava izgleda lepo. Nadam se da će i povećanje broja turista u narednom periodu biti. Sve nas je ovaj COVID malo unazadio, ali mi ove godine imamo još lepši niš i iz godine u godinu on je sve lepši i lepši. I sve veći broj turista u našem nišu i zato sam posebno zadovoljen. Zato posebno svako ko ima bilo kakve sugestije, ja u svakoj emisiji apelujem neka šalje, neka šalje sugestije. Mi ćemo to uraditi. Ukoliko je naravno nešto normalno i primereno. Uh -huh. Dobijem puno, puno mailova, dobijem puno poziva za pojedine stvari, za sitnic. Da. Ima ljudi koji vole grad Neki ljudi ne primećuju neke stvari. Jesna, neki koji... drugi sitničare, sit, što bi se reklo, ali, primiče. ali to su korisni neki savjeti, jer korisni ne može baš svako da ih vidi. Prosto neko ovaj, jeste prisutni u nekom delu grada i onda uh, vidi kako to izgleda i onda vam sugeriše. E, o tome sam upravo žela da pričam. Vi imate i ekolovac... Uh, neko lovca i to funkcioniše neko vreme vrlo dobro. Sa druge strane kažete da dnevno, na, na dnevnom nivou nekoliko, po nekoliko mailova vam stigne praktično sa raznim idejama, sugestijama, žalbama, primedbama i tako dalje, jel? To mi je posebno drago, uh -huh. zato što odmah odgovaramo i radimo. Danas mi je stigao mail, ja sam stvarno razočaran kad vidim takve mailove da, da stignu. Mislim, srećan sam što me neko upozorio i što nas je obavestio da to Aha. postoji, ali sam razočaran u to kako se ljudi ponašaju. Pored postojanja kabastog otpada, besplatnog odvoza, danas smo u ulici Narodnog heroja, dobili slike, divlje deponije, neko je tamo istovario neki kabasti otpad. Aha. Pored terena na kome se igraju deca, košarkaški teren, Aha. na kome ima puno dece, i onda nam je zabrinuti građanin I zahvaljujemo se ovim putem na tome. Poslao je jedan mail i to smo uh, uradili. Uh, ili ćemo uraditi sutra ujutru, uh, ali smo se... M, mi nećemo ostaviti to ni 24 sata. Uh -huh. Znači nemam povratnu informaciju da li je danas uređeno jer sam na taj mail odgovarao nekde oko 14 sati. Evo sada ba ću da pozovem kad budem izašao iz emisije. Ako ne bude uređeno sada, ako ne bude uređeno popodne, biće uređeno sutra ujutru. Uh -huh. Jer takve stvari moramo da uklanjamo što više mailova, što više fotografija putem lovca, šaljite nam ljudi, uključujte se. Nismo samo mi iz medijane neko ko bi trebalo da ulepšava grad. Svi smo mi nišlje ni neko ko treba da daje da sugestije. Dajte i kritike, slobodno. Ja sam otvoren za svaku vrstu kritike, otvoren sam i za svaku vrstu sugestije, ali mi je mnogo drago kad ljudi žele da po podnesu no, no. neku inicijativu i da kažu mi hoćemo da naš kraj bude lepši, no. a mi tu puno možemo da uradimo da mi, ako mi verujete, moji svesci u ovom trenutku ima 50 nekih stavki koje su što redovno, što primetbe građana, koje bi trebalo završiti. Mm -hmm. Zaista mm -hmm. je opterećenje veliko. Mm -hmm. Veliko opterećenje. Treba organizovati da službe funkcionišu. Prelepa stvar danas, danas radimo. Gradska bašta je potpuno otvorena. Uh, dovezli smo neke nove životinje, uh -huh. neke nove paunove, neke uh -huh. nove ukrasne kokje. Uh -huh. Doveli smo nove zečeve i pošto su tokom zimskog perioda i trajanja COVID-a nije bilo kretanje u gradskoj bašti, popravili smo sve ono što je trebalo uh -huh. popraviti i sada imamo i gradsku baštu. Danas ćemo saditi, Sadim, sadili smo danas i sutra ćemo saditi sledeće ispred gradske bašte. Tako da će i to biti jedno lepo mesto za turiste i to je nekako logičan Kraj šetnje jednog turiste kad šeta u Brenovićevom pa pređe most Aha. pa uđe u tvrđavu i dođe do gradske bašte i onda se vraća nazad tako da je gradska bašta počela od danas otvorena i bit će prelepa kad je budemo završili, završili sređivanje sutra i tako evo pozivam sve da dođu. Da, ajmo samo da kažemo oko košenja, kakva nam je tu situacija. Mi smo prethodnih godina imali probleme, pre čini mi se tri ili možda i više godina, sa međublokovskim zelenilom. Posle toga je to definitivno ušlo u program, u program i sada ima i manje žalbi, reklo bi se, naših sugrađana. Ali sad možete to sve da postignete. Znam da je posla bilo puno i da nadležni iz tih oblasti vašeg preduzeća nisu uvek bili zadovoljni. Kažu, ne znam, trebalo bi da imamo tri ili četiri košenja, a mi sad imamo dva ili tri, ali prosto jeste bolje nego što je bilo ranijih godine. Jel? Među Blokovsko zelenjivo je uvedeno u program sa košenjem dva puta. Uh -huh. Mi smo pokosili jednom, jednom, bukvalno ceo grad, i mnogo toga smo pokosili što nije nikada rađeno. Uh -huh. Znači, po prvi put kosimo neke površine, a to je upravo po onoj građana, što vi kažete, gde god je javna površina, uh -huh. naravno, privatne parcele se ne mešamo. A što se tiče drugog puta, krenuli smo i evo po drugi put pokosili ceo bulevar. Uh, Duvanište smo pokosili takođe po drugi put. Idemo prvo ta velika naselja. Uh -huh. uh, zatim radimo, ponovo ćemo, kažem, naravno je dijadelijski viz da kosimo po drugi put, idemo ta velika naselja prvo da uradimo, onda ćemo manje urbane džepove, a parkove radimo, naravno, svakog, svake nedelje, bukvalno mm -hmm. i neke stvari radimo jednom u dve nedelje, neke stvari jednom u nedelji. Potrudit ćemo se da naša najlepša mesta i mesta gde treba da mališani borave, a to su Čajir, Park mm -hmm. Svetog Save, budu fantastični. I sa zelenilom, sa visinom trave, i sa cvećem i sa živom ogradom. Naravno, vrđeva se danas takođe radila ovih dana i tu nećemo dozvoliti da trava poraste i potrudit ćemo se da nam Niška banja bude prelepa. Uh -huh. Kadrovi iz Niške banje juče kad je pre, juče kad je bio premijer, uh -huh. premijerka kad je bila, su fantastični. Uh -huh. Tu su došle i neke nove klupe, tu su došle i neke nove novo zelenilo Tu je kompletno rekonstruisan trg, to je radila opština Niška banja, ali mi smo radili kompletno zelenilo. I ono zelenilo je oplemenilo izgled uh -huh. banje, a takođe smo sa mašinom za čišćenje grafita kompletno ono rečište koje se nalazi u centralnom delu prema Radonu u Niškoj banji, uh -huh. a, ovo, očistili i ono sada izgleda kao novo, kao kad je uh -huh. rađeno, ne znam kad je rađeno, pre 10-15 da. godina, rečište sada izgleda fantastično jer je bilo previše kamenca, crnilo se bukvalno, a sada je ovo, sada je prelepo čisto. Dobro. Korito Nišove, šta ćemo s tim? Jel se tu nešto radilo? Znam da ste vi, čini mi se, prošle godine to. u neko doba, ne, Jedino, ne, znam, ja ne mogu da se da setim da, da imali ste čizme da... i, ovaj, i ulazili u reku, ali Posle već ne, nekoliko dana, da ne kažem, ajde nedelju ili dve, ponovo smo imali. Pre neki dan je, čini mi se, neko od kolega mojih uh, upravo slikao na uh, Keju neke baš to bile loša. ružne slike. Da. Kej čistimo u jutarnjim satima i Kej je lep. I Kej je prelep zato što sad i gore imamo ove lepe travnate površine i zasađene od sveće i dole je lep. Uh -huh. Međutim, najgore je to što i pored onih Svih buradi koje sam postavio za, za ovaj ambalažni otpad i dalje flaše i staklana i plastična ambalaža završavaju na dnu no, nišave da. i ja samo molim naše mlade mi njima nećemo smetati. Mi se nećemo kretati tamo dok se oni zabavljaju. Mi ćemo raditi čišćim jutarnjim satima nećemo ići u noćnim satima, nećemo se tamo kretati. Nemojte ali nemojte, brate, da bacate stvarno. Samo nemojte da batete. Vlažu u reku. Mislim, ajmo da im se obratimo njihovim jezikom. <laughs> pa je stvarno, kao. nemojte to da radite. Baš mislim, prosto bolje ostavite negde ovaj, pored klube, pa će sutradan radnici medijane to da pokupe iz reke. Se to mnogo ovaj, teže izvlači i ja prosto zaista je da ružna pet, slika. Ja mislim da smo pet onih buradi postavili na sam Kej. Postavili smo jedno bure u centralnom amfiteatru u Čeiru uh -huh. i uh, to se sada puni. Puni se nekim tempom, ali nije baš puno, a i dalje ima otpada pored klupica. Uh -huh. Znači ne bi trebalo da bude nikom teško da se prošeta 10-15 metara je, i da nešto znači, negde da. baci, to bi bilo lepo. A za ovu nišavu ne znam što da vam kažem. Hoćete istinu? Jedino ja da obučem riverske čizme, pa ponovo da uđem u nišinu. Da, ali da uđim nije uđim ni to rječi. rešenje. Dakle, mi tu treba da nađemo nekakvo rešenje koje će biti zaista Srbije trajno. Vi možete da očistite to i za deset dana će ponovo mislim da se to sve pojaviti. Kao što e, i radne akcije, deliski vi ste isto, oni stalno čiste korito Gabrovačke yes. reke i vi ste im tamo takođe pomagali koliko puta i e, tamo ja vadili, njih ću ne znam. Zvat, njih ću o, e, da, ali sve jedno i zajedno da to oni sve uradimo ovaj, m, prosto za deset 10 ili 15 dana se to sve ponovo pojavi. Gledajte, nije... to re, korito reke Nišave nije vlasništvo grada Niša, to je vlasništvo i, i na upravljanje Srbije da, voda. Oni treba da odluče šta treba da se radi tu. Ne možemo mi o tome da pričamo i ne može sad po, to da se unese u gradski program. Uh -huh. Htjeli smo mi možda to da uradimo, ali mi možemo ok da radimo. Ali samo korito, prvo to je opasno. Treba neko da. ući u Nišavu. Nišava je sada malo nadošla, kažu da je danas mutna. Uh -huh. Htjeli smo da nešto organizujemo. to. Ovo, društva koje se bave zaštitom životne sredine, da se organizuju neki ljudi pa da uđu u korito, međutim ona je sada mutna, ne ulazi se sada u nju. Mm -hmm. Čekaće se da malo se spusti, da se razbistri i da onda eto, uđemo i probamo da rešimo. Da, e, imamo da pitanja e, ovaj, naših gledalaca, kaže, živim kod medicinskog fakulteta, pored zgrade Velika Breza, kad je nevreme, padaju suve su grane ostavili, su nam i broj telefona naši sugrđeni. Dajte da odemo sutra da. odmah, uh -huh. ostavit ćete mi to da pogledamo. Uh -huh. A, ako je zdravo stablo, nećemo ga seći, orezat ćemo ga samo. Ako je bolesno stablo, naravno, posećit ćemo ga i zasadit ćemo možda neko mlado stavlje. Uh -huh. Dobro, Ljubiša sa trošarina, apelujem na ugređene da više računa vodimo o gradu i čistoći. Da li će nove korpe za otpadke biti takve da u njih e, e, građevinski materijal e, neće moći da se, e, da se baci i kese kućnog otpada. To je negde da. takođe bio e, negde problem, jel? Lepo ste rekli I, i gospodin je lepo primetio. Mi smo smanjili proreze na onu meru tako da mogu da prođu flaša i čaša i paka cigara. Ali nismo... Kesa više nismo... ne može. Kesa da više ne može. Lepo se. Je. Sinišo Nikolić, pozdravljam sve u IKP Medijani, uredni su i brzo reaguju i na aplikaciju Eko Lovac. Sad ovo ne moram ni da čitam, hvala. zahvaljujem no, se ovaj, gledalac i meni zato što smo javili da će se raditi u ulici Zdravke Vučković. Kad ste vi bili toliko uporni, evo, ovaj, ja sam negde osjećala potrebu da vam kažem, ne znam da li su počeli, ali ovaj, mogli bismo ovih dana da pozovemo i gospodina Lovića da ga to pitamo. Ja sam ga i uče čula i on je rekao da će danas, sutra, dakle, to sve krenuti. I još jedno pitanje, kabasti otpad iz grada se odvozi, ja bih pozvao za jelašnicu, da li dolazite i u sela po kabasti otpad? Dajte broj telefona doći. Mm, ovde nema, ali ja ću da pozovem dakle, naše gledalce da um, eventualno ili um, nam se javi ako, ako nas još uvek gledate da ostavite broj telefona ili da se javi na um, neke vaše brojeve na call center, jel? Neka ostavi broj telefona slobodno, uh -huh. ako može da se javi ponovo, vrlo rado ću ga i lično pozvati. Uh -huh. Evo, no. ovaj broj imamo, to je ovo Dobre. pored medicinskog fakulteta. Ništa za kraj, da apelujemo da čuvamo ono što, što imamo, da nam grad prosto bude lepši. Imaćemo i lepši trg u nekoj bliskoj budućnosti, tamo su radovi u veliku utoku, da apelujemo na mlade ljude ovaj, da kada se druže na Keju, posle toga pokupe makar otpad ne, ne, ili da ga makar ajde ne bacaju u reku. Mislim, to je negde apel i da se javljaju, ne znam, ovaj ekolovac. Mnogi ga hvale. Vi ste takođe zadovoljni, jel? Predivno ste sve rekli. Nemam šta da dodam. Sem toga da ekolovac funkcioniše veoma brzo, uh -huh. da se u roku od 24 sata najviše stvari reši, uh -huh. 90% stvar, stvari se reši u roku 24 sata, mada ljudi preko ekolovca uh -huh. uh, pozivaju i za divlje deponije koje se nalaze u okolini naselja, ali većina stvari se reši brzo. Uh -huh. Samo uh, informacije, komunikacija, uh, ima jedna uh, stara izreka koja kaže da se svi problemi u životu dešavaju zbog nedostatka komunikacije. Tako. Kada bi se ljudi našli i kada bi razgovarali o svemu, uh -huh. ne bi se razrešilo. Zato apelujem na sve da ta komunikacija postoji između građana, između UKP medijane. Sve je otvoreno. I Ekolovac, i naš Facebook stranica, i naš sajt. Naravno, imamo mi Instagram i Twitter. Objavljujemo sve ono što uradimo. Komunicirajte s nama, dajte nam putem mailova, kako god želite informacije gde to šta treba da se sredi. A kada budete tako davali, onda ćemo mi i naredne godine kada budemo pravili program u saradnji sa gradom, grad pravi program, ali oni uvek se konsultuju sa da. nama. Znati šta nešto više da ubacimo u taj uh -huh. program, pa ćemo onda moći malo bolje, verovatno poslove da radimo. Jasno, da. Imamo još jedno pitanje za kraj, kaže naš sugrađanin Božidar Stamenković, pozvao sam za kabasti otpad i došli su po dogovoru. Posle novog čišćenja opet imam kabasti otpad. Ljudi čiste sad u veliko svoje kuće. Da li mogu opet da pozovem za istu adresu? Može, zašto mm -hmm. da ne? Dobro, zašto dakle da ne? može u, za, za, kroz nekoliko, ne znam, mesec, dva može ponovo ili to nije ni važno vreme. prosto Nije ni važno vreme, da. neka pozove ponovo, doći ćemo da. ponovo. U, na usluzi smo svim građanima. Jasno. Kad smo Da, to nismo rekli. Uh -huh. Ja sam pričao o prošloj godini, ali ove godine čitavih šest meseci će trajati. Uh -huh. Čitavog leta, znači negde od maja kad smo krenuli, pa do dok god ne moramo da stavimo posipače za so i raunike da, na naše to, to, kamione, to, to, radit ćemo to... tu akciju na zadovoljstvo naših sugrađa. Da. Hvala vam što ste danas bili e, sa nama. E, eto, još jedan apel da ne bacamo smeće, imamo za to kontejnere, imamo za to javno komunalno prezeće Medijanu koju možemo da pozovemo svakog trenutka i da prosto oni kroz nekoliko dana najdalje dođu ako nije naša opština baš sutra dan na redu, ali nemojte dušeke, fotelje, gume i ne znam šta sve da bacate ni pored kontejnera, ni u reku, nikako. Sve to možete da uradite besplatno i da budemo svi pristojni, da čuvamo svoju životnu okolinu i da čuvamo svoj grad. Hvala vam još jednom što ste danas bili sa nama. Hvala i vama, Milano. Da, hvala što ste nas i danas gledali. Mi se naravno vidimo i sutra u pola peta. Uviđenja.